Ali mislim... Šta si mi rekao, jel može opozicija nešto da radi u Beogradu, šta misliš, imaš li neke osjećaje? Pa jedino vidiš da su, brate, naši i nemaju nikog osim Đilasa, brate. Koja opozicija kad se zna njega, brate? I šta pričamo o kojoj opoziciji? Možda samo zbog grešaka ovih, biraju nekog drugog radi manjeg zla, kao ajde možda bolje ovaj. Samo to je razlika, inače neće ništa da bude bolje niti. Dobro, ajde. Isto će samom... da smrdi, brate, i neke stvari, neće da oni pančevački most će da otpadne jedan dan, brate. Bolje da su ga u bombardovanju srušili. Mi smo molili, brate, Boga da njega pogode, da bi morali da prave drugi. Ovako ga neće još godinama. Viš, ne mogu da ga okite jer nema uslova, brate. Fale neke bandere, nisu stavili, otpale. Au, znači bolje da su ga bombardovali. Krnjača, brate... Kakva je situacija u Krnjača? Krnjača, brate, utopit će se u septarama, brate. Prave zgrade, brate, 20 stanova na septička jama dole. Stvarno to da? Da, ne. Ej, majke mi, brate, to treba cijela priča da sam napravio tome. Čekaj, su Krnjači migranti, u stvari? Su bili jesu, tamo? Jesu, vamo ka Panču. Tamo su, kuliraju. Pa jesi ih viđao i to? Jesam, vozili bajseve onuda. Pomešani su, imaš gamfer style, imaš migrant style, onda tu ovi flaše, ovi ovde. Znaš kako ti izgleda u topolama nekim, bajkovito. Majke mi, znaš, ludilo, brate. Stvarno, se plašio? Nisu, plaši se džukaca, brate, ima ih 1000, samo video ćete te proždiru, brate. Jesu otišli sad, sad jesu nastavili put ka Nemačkoj i to, ili ih još ima tamo? Migranata? Ne znam, nisam skoro, mislim da su tamo još. Nisi zalazio. Ajz, na samom kraju intervjua moram te pitam šta... A i oni misle da će tamo bolje, dobro. Tamo rade crnci ili ne rade ništa, oni u stvari jedu da ne bi radili. Zato će u Švedsku i Norvešku i tamo, jer tamo neće morati da rade ništa. Jer takvi sistemi je retardirani da, brate, daju ti, brate, jer onda ne moraš. Daju ti 800 evra kao socijalnu pomoć. Da, ništa njima ne fali ovde, ni u Grčkoj nije. Šta im fali u Grčkoj, brate? Buzuki, sirtaki, ludnica, ćevapčići, sve ima, brate, u Grčkoj. Nema ništa u Grčkoj lošije nego u Finsku. Još bolje, lepo vreme, toplo. Vamo zimam, gde će crnci jakne da nose? Bolje im da ostanu u Grčkoj. Ne, oni misli, to je sa tamo... Da, ima ih u Turskoj puno, ostali su tamo, Erdogan ih je zadržao. Znaš da je bio onaj sporazum Evrope i Turske. Pa, super im je i tamo.